Patkica i Marija se spremaju za spavanje. Patkice, Jagada spa, sad da upazim. Aha, naseta se mi je duha. Patkice, ne zna šta te saka. Upasija si me. Patkica se sigurno da sana ono duha. Straho se, Patki. Straho se su mene. Ja sam duh koji odvodi nevaljalu decu u duhograd. Mi su duha. Pobega sam od duha. Odnesi da mi nada duh. Moj duse, nemoj da me otes, mi su doba. Puzi se i uznasi sana ja. Sve onaj duh. Aj Maja, duhovi ne postoje. Vidiš, ovo samo tvoj sutas. Hoćeš da ja spavam po tebe? Hoću. Ostani. Kako noć, Maja? Kako noć, Patkice? I zaključak. Duhovi ne postoji. To samo sutas. Aj, ne treba da pašimo od ugaji ni sad. Sad gaji.